Pozdrav svima i dobrodošli u prvu epizodu podcasta o kristalima. Ja sam Slavica i bavim se izradom nakita od poludragog kamenja. Danas se bavimo kristalima za bogatstvo, prosperitet i uspeh. Ovo je nekako uvek aktualna tema, pa je to razlog što počinjemo s ovim kristalima. U ovoj epizodi ćemo proći sve kristale za privlačenje bogatstva, prosperiteta i uspeha i pričat ćemo o njihovom delovanju. Vidjet ćete da svaki od ovih kristala deluje na različite načine, ali svaki od njih privlači bogatstvo. Pa da krenemo sa aventurinom. Ovaj kristal podstiče nas da razmišljamo na kreativan način kada su finansije u pitanju. On je ujedno i kristal novih prilika. On nas podstiče na nove poduhvate. Kada radim narukvice sa namerom sticanja bogatstva, u njih stavljam 8 kristala aventurine, jer je 8 broj novca prosperiteta. Drugi kristal u ovom nizu je pirit. Ovaj kristal nam ukazuje na naša destruktivna uverenja koja nas drže blokiranim za priliv bogatstva. Naprimjer, ako mislite za sebe da niste dovoljno vredni, da novac nije dobar, da samo loši ljudi imaju novac, i tako dalje, ovaj kristal vas podstiče da vidite sebe na drugačiji način, kao osobu koja je dostojna bogatstva. Pirit je ujedno jedan od najpopularnijih kristala za privlačenje novca, jer otklanja finansijske teškoće kroz osvešćavanje onih destruktivnih uverenja koje vas drže blokiranim za priliv novca. Tigrovo oko nam daje skroz drugačiju perspektivu, podsjeća nas da do finansijskog uspeha možemo doći na više načina, tako što ćemo problem sagledati iz više uglova, zapravo usmerava nas na traganje za rešenjem. Naš fokus pomera sa problema na rešenje. On nam daje volju i motivaciju koja nam je potrebna za preduzimanje akcije i za postizanje uspeha. Citrin je kristal za manifestaciju bogatstva. On je kristal sunca, unosi svetlost u život, pomaže da se otvorite za priliv novca. Smatra se da se uz pomoć citrina brže dolazi do željenih rezultata i brže se postiže postavljena namera. Njega još zovu i kristalom trgovaca jer pomaže da se postigne prosperitet. Sledeći kristal je žad, pa ako razmišljate da pokrenete novi posao ili projekat ili treba da pravite finansijsku konstrukciju, onda je žad pravi izbor. On vam daje mudrost i doslednost u realizovanju ciljeva. Za njega se od davnina smatra da je odličan kristal za prosperitet, mudrost i harmoniju, smatra se kamenom sreće. Poslednji kristal u ovom nizu je jolit. On nam pomaže da uspostavimo kontrolu nad svojim finansijama, pomaže da vraćamo dugove na način da nas opominje kada krenemo impulsivno da trošimo novac i da ulazimo u dugove. Ovo su kristali koje ja koristim kada pravim nakit za privlačenje bogatstva u život. Ako imate nekih pitanja, pišete, možete i na mail tajnanakit@gmail.com. Ako želite da pravimo nakit prema vašim specifičnim potrebama, također možete pisati na mail ili u inbox kako smatrate da je za vas najzgodnije. Za sada toliko, nadam se da vam je ovaj podcast koristio, a vi pišite u komentarima šta biste voljeli da slušate u sledećoj epizodi. Pozdrav!